Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jednu TV Slagalicu, to je dobrodošli u polufinale 108. ciklusa TV Slagalice. Večeras ćete gledati drugi susret našeg drugog para u polufinalu. Mladost nam je u studiju, imamo sjajne takmičare na plavi poziciji večeras, Boris Baćan. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Dobro, dobro, raspoloženo. Raspoloženo. Imate vođstvo, malo? Pa malo je vođstvo, možda je psihološki bitno, ali opet igre su takve da to... Dobro, ali preko puta imate 19-godišnjih hazardera. Tako je. Tako je, koji je isto odličan kao i vi u asocijacijama. Tako je, tako da bit će neizvesno, ja mislim, do samog kraja. Dobro, ja bih lagala kad bih rekla da se nama i gledalcima to ne dopada, ali želim vam mnogo sreće. Biće bolje večeras, sigurno, sad smo se malo i opustili, ipak je ovo jedna lestvica više u takmičenju. Dimitrije Spasić na crvenoj poziciji, naš 19-godišnji polufinalista. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro. Dobro. Zadovoljni? Da. Kako ne biste bili? O tome smo i juče pričali. Svaka vam čast, stvarno. I koncentrišite se i krećemo odmah sada. Mnogo sreće i vama želim. Prva igra, naravno, igra sa slovima, slagalica. A večera stariji prvi bira slovo. Boris, izvolite. Hvala. Stop, stop. Slova su... Stop, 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 stop. EVP, EČ, AS, ER. Vreme. Isteklo je vreme. Boriste? Samo 6 slova. Dobro, nema veze. Dimitrije? 8. Da čujemo. Uspevanje. Uspevanje. Vaše, Borice, bila? Pečenje. Dobro. A naša ima 11. Preslačenje. Dobro, Dimitrije počeo. Vidimo kako će da nastavi. Izvolite. Stop, stop. Slova su? Stop, stop. I, ot. Stop, stop. Stop, stop. P, ar. Stop, stop. Ađ. Stop, stop. I B za vreme. Vreme je isteklo, Dimitrije, ovaj put? 7 slova. 7. Borise? 8 slova. Da čujemo reč? Porađati. Porađati. A vaša je bila? Razbiti. A naša ponova ima 11. Porazbijati. Jedan drugom su uzeli poene u prvoj igri, a da vidimo šta će biti u drugoj moj broj. Prvi Boris bira brojeve. Izvalite. To je broj. Stop. Zadati je 896, da koristimo. Stop, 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 stop. 6, 5, 3, 2, 10 i 100. Vreme.
Isteklo je vreme, bori se. Nažalost, nemam tačan broj, 895. Dobro, nema veze. Tačan broj. Tačan broj ima Dimitrije, zadovoljan, da čujemo. Otvorena zagrada, 100 minus 6 minus 5, zatvorena zagrada, puta 10 i plus 3 puta 2. To je to, 10 poena za Dimitrija. Evo šta kaže kompjuter, u zagradi 100 plus 2 puta 6, puta u drugoj 3 plus 5. Odlično, Dimitrija, sad vi birate okay. Zadati broj. Stop, stop, stop. 263. Stop, a koristimo... stop, stop, 3, 2, 7, stop, 3, stop, 20, stop. I 75, vreme. Ovaj put? 264. Bori se vi? Tačan broj. Tačan broj, izvolite. Otvorena zagrada, 75 plus 7, zatvorena zagrada, puta 3, plus 20, minus 3. To je to. 10 poena za Borisa, opet ista situacija, a kompjuter kaže ovako, 20 puta u zagradi 7 plus 2 puta 3 plus 3. Da li će ista situacija biti u našoj trećoj igri korak po korak? Vidjet ćemo sada odmah i slušamo prvi korak za Borisa. Dimitrije prati, a prvi od sedam glasi. Ima svoje krovove. Dalje. Kamen? Ne. Ima svoje padeže. Recite. Jezik. Ne. Kretanje. Nije. Njegova služba je bila obaveštajna. Recite. Dalje. Dalje. Njegova familija su Drozdovi. Dalje. Golub? Ne. Biće sada jasno možda. Kad se pročita unazad, postaje voćni napitak. Recite? Kos. Tako je. To smo tražili. Evo poslednje dva koraka. Kao pridev označava nakrivljenost. I poslednji korak. Njegovo polje je bilo poprište bitke iz 1389. godine. Da objasnimo korake. Kos i krovovi, kos i padeži, kos vojna kontraobaveštajna služba, kos i ptice iz familije Drozdova, sok i kosovo polje. Vidimo na kom će korak u Dimitrije pogoditi, o čemu se radi. Složite prvi. Po njoj je nazvana jedna umetnička ustanova. Galerija? Nije. Opera? Ne. Ime joj je grčkog porekla. Teatar? Ne. To sam i ja pomislio. Ni. Izreka kaže da je prijateljica Zore. Dalje. Dalje. Četvrti. Gala ima veze sa Salvadorom Dalijem. A kakve to veze ima, Dimitrije? Da, izložba. Ne. Dalje.
Uranije ima veze sa astronomijom. Satelit? Nije. Bori se. Venera? Ne. Tal ima veze s pozorištem. Sad znamo. Muza, tako je. Poslednji korak. Zaštitnica je umetnosti i nauke u grčkoj mitologiji. Prvi korak muzi, treći je Aurora Muzis Amica Est. Gala je bila muza Salvadora Dalija. Na redu naša četvrta igra, logička igra skočko. Prvi na potezu, Boris, izvolite. Hvala. Karo, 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 zvezda. Dva pogođena na mestu. Karo, karo, srce, srce. Dva nisu na mestu. Herc, tref, karo, zvezda. Svi su tu, nađite mesto za dva. Tref, herc, karo, zvezda. Odlično, to je to. Iza vas 15 poena. Dimitrije, da čujemo vas. Aha. Skočko, skočko, tref, tref. Nema pogodaka. Pik, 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 herc. Jedan nije na mestu. Tri herca, karo. Dva na mestu. Herc, zvezda, zvezda, karo. Da li je dobitno? Tada vidimo. Jeste, ali dva nisu na mestu. Zvezda, herc, zvezda, karo. Ni ta. Zvezda, zvezda, herc, karo. Je li to dobitno za 10 poena? Jeste. Odlično. Imamo spremnih 10 polufinalnih pitanja za naše takmičare. Da vidimo da će im danas prijati. Slušamo prvo. Kojoj jezičkoj porodici pripada arapski jezik? Semitskoj. U kom je gradu rođen Pablo Picasso? Borise? U Valenciji. Nije. Barcelona? Ne, u Malagi. Koji mnogougao ima 14 dijagonala? Sedmougao. Ko je bio mitološki predvodnik Argonauta? Jasno. Ko je bio Dimitrije? Jeste. Kako se stručno naziva nesanica? Brže bio Boris? Insomnija. Tako je. Ko je predvodio persijsku vojsku u grčko-persijskim ratovima 480. godine pre nove ere? Ko Dimitrije? Darije. Ne, Xerks. Delo pod nazivom Ex Ponto pre Andrića napisao je... Ovidije, poslanice epistole Ex Ponto. Čijoj kinematografiji pripada filmski reditelj Fatih Akin? On je turskog porekla, ali pripada Nemačkoj. Idemo na deveto pitanje. Kako je po postanku Plavsko jezero? Borise? Ledničko. Tako je. I poslednje pitanje. Kojim se sportom bavi Dejan Musli? Borise? Košarka. Tako je. I završavamo ovaj drugi susret našeg drugog para u polufinalu. Naravno, asocijacijama. Boris večeras otvara prvo polje i umbira. Polje A2. Ekaterina. Velika, poda. Tako je. Konačno se oba. Nije. Dimitrije. B3. Krsna. Kolona B, Slava. Nije. B4. Floremi. Dalje. B2. Kazaljka. Kolona B, Mala. Tako je. Konačno, Gospojina. Nije. V3. Presto. Pod V, Kralj. Tako je.
Rukavada konačno. Tako je, odlično, Borise. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone G-top, kralj, mala, velika, konačno rukada. Šahovska rukada se izvodi pomeranjem kralja i topa. Može da bude mala i velika. Dimitrije, sad vi otvarate prvo polje, birate. A3. A3, turbina. Kolona hidroelektrana. Ne. A4. Mašina. Motor poda. Nije. A2. Ključanje. Kolona parna. Para. Para, priznaćemo. Konačno možda. Konačno dinar. Nije. B4. Pod? Pod B grejanje. Ne. B3. Mozaik. Keramika, kolona B. Nije. B2. Keramik. Pločica pod B. Tako je. Konačno. Dalje. V3. Kupanje. Konačno sauna. Nije. V4. Laboratorija. Kada pod B. Tako je, konačno, Borise. Kupatilo. Pa tako je, kupatilo je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone G, kabina, kada, pločice, para, konačno kupatilo. Parno kupatilo, pločice za kupatilo, kada i kabina za tuširanje u kupatilo. Završio se drugi susret našeg para, drugog u polufinalu, pa da pogledamo kakav je trenutno rezultat. 194 poena osvojio je Boris, a Dimitrije osvojio 104 poena. Borisa, odlično je večeras bilo. Mnogo bolje nego u prvoj partiji. Mnogo bolje, dobili ste obje asocijacije. Koliko sam je videla, 25 poena u... U ko zna zna. To opet nije nešto reprezentativno, ali svakako bolje nego u prvoj. Bolje je bilo, da, nego u prvom susretu. Dobro, imate sada 90 poena prednosti. Svakako psihološki... Psihološki je dosta bitno, ali jako. Možda malo teže da se stigne, ali... Može. Ali ja bih se plašila na vašem mestu. Imate odličnog protivnika, mnogo sreće vam želim. Dimitrije, ja znam za vas, vi ste mladi, 90 ne predstavlja apsolutno ništa pred sutrašnji poslednji susret. Pa dostižno je u svakom slučaju. Sada vidit ćemo da li... Još ako legnu pitanje, ko zna zna? Da, samo. Protivnik je bio bolji u asocijacijama, to je presudilo u ovoj partiji, tako da... Da, možda je ona para vas vukla na novac, a ipak je bila para kao parno kupatilo. Dobro, ali možda će sutra biti bolje. Nema opuštanja, nema predavanja. Naravno. Je li tako? Tako je. Tako je. Mnogo sreće vama, žena. Hvala. Poštovani gledalci, završio se drugi susret našeg para u polufinalu. Sutra ćemo dobiti ime drugog finaliste 108. ciklusa TV Slagalice. Zato vam ja zakazujem sastanak ovde sutra u 7 časova uveče na istom mestu, naravno u isto vreme, naši polufinalisti, pa da vidimo ko će to proći u finale. Vidimo se sutra. Do viđenja.